super špijun, gdje smo mi i sada krećemo. Možete da vidite moj četvrti pokušaj da balonom preletim svet. Uzbuđen sam što ste izabrali da živite vaš život kroz moj ormar. Nisam nego što sam mislio. Zla naslednica. Snežna krava, losos, jegulja. Da je po mome stalno bih jela suši. Slažem se. Ko posljednji pojede je pokvarena rolnica. Kako možete da jedete, a ne znate najnovije tračeve u slavnim bogatašima? Prioriteti, devojke, prioriteti. E, recimo, jeste li znali da moćna četvorka kupuje hotele kao da su kikiriki? Moćna četvorka? Zvuči kao neki super heroj. Gde ti živiš? O, Sam, moćna četvorka su četiri najbogatije čoveka na planeti. Kimberly Kelly, najveća pop zvezda. I da, ona i piše svoju muziku. Helena Sims, ultramoderno obučena voditeljka. Chester Bates, kompjuterski genij i filantrop. Wow, trebalo bi da može da priušti sočiva. I Thomas Hanson, vrhunski avanturista i jedan potpuno bajni bogataš. Svi su bogati, pa šta? U životu ima nešto važnije od novca. Kao na primjer? Na primjer, mnogo toga. Mislim, samo zato što su milijarderi ne znači da su posebni. Sigurna sam da su u dubini duše isti kao i mi, obični, svakodnevni ljudi, koji se takmiče, koji ima veću limuzinu. Ako normalno znači imati zilion dolara, ja se prijavljujem. Suviše značaja pridajete materijalnom. Pokazat ću vam da svako može bez besmislenih luksuza, počevši od preskupog sušija. Pa, ako ti nećeš, ja obožavam suši. Hvala, Clover, ali znaš da volim ribu samo ako ide uz pomfrit. Ruke k sebi, Jerry, ta hrana na podu je bila moj ručak. Ručak može da čeka. Devojke, troje najbogatijih ljudi na svetu je oteto. Oh, wow, kakva podudarnost. Da, upravo smo pričale o njima. Vas dve ste pričale o njima, ja sam zgroženo gledala u daljinu. A da, ima li ikakvih tragova? Samo jedan i to prilično čudan. Ovi čudni tragovi kopanja pronađeni su na svim mestima otmice, ali ne znamo ko ili šta ih je napravilo. Ne brini, mi ćemo da saznamo. Niko neće da otima bogataše dok smo mi na oprezu. Žao mi je što moram da te razočaram, Clover, ali vaš zadatak nije da rešite ovaj slučaj. Zadatak vam je da zaštitite potencijalnu sljedeću metu Milano Stilton, nasljednicu hotela i petu najbogatiju osobu na svetu. Wow! Ona je naša najomiljenija bogatašica. Njena odevna linija je da umreš. A Fufu je najslađi pas na svetu. Molim vas, ona je potpuno isprazna i totalni materijalista. I hej, ako je troje najbogatijih ljudi nestalo, zar nije logičnije da zaštitimo četvrtu? Jeste, ali Chester Bates je odbio našu zaštitu, ubeđen da njegov bezbedonosni sistem može da sredi svakog uljeza. Milano je s druge strane prihvatila našu ponudu. Uz negodovanje moram da kažem. A sad, vaša oprema. Danas ćete koristiti minđuše komunikatore, naočare za sunce sa toplotnim senzorima osjetljive na pokret, čizme, bušilice i smaragdni privezak, uređaj za praćenje koji kontrolišete uz pomoć komunikatora. Nema šanse, pokušavam da se reši materijalnog, ali ne da dobijem još. Ne brini, Sam, ovo je za Milano. Dobro, uzet ću je, ali ne mora da mi se dopada.
Srećno vam bilo sa Milano, devojke. Otmičar može da napadne svakog časa. Presna riba. Nikad to neću shvatiti. Nije ni u novine ubijena. Ovo je dokaz da roze boje nikad nije previše. A da nije malo kič? A samo si ljubomorna jer ti nemaš dovoljno novca za to. Nevolja, idemo, devojke! Eno su! Otmičari! Bravo, Alex! Da, skoro da se nisu ni branile. Milano, jesi li dobro? Šta to radite? Kako se usuđujete da taknete moje devojke sa čarobnim prstima? Devojke sa čarobnim prstima? To ne zvuči baš zlo. To je zato što nisu. Pretpostavljam da vi niste moje nove služavke, jer da jeste, već biste bile otpuštene. Hej, ja sam Clover, a ovo su Alex i Sam. Mi smo špijunke koje organizacija šalje da te zaštite. To sam već shvatila. Ta užasna odeća vas odaje. Šta fali našoj odeći? Kombinezon iz jednog dela. Molim vas, to je još prošle godine bilo na rasprodaji. Molim? Recimo da nisi upravo rekla rasprodaja? Sam, došli smo da je zaštitimo, sećaš se? Radite šta već vi neotesani ljudi radite. Samo nemojte ponovo da ometate mene i mog divnog fufua. A, moj mali fufu, uplašila te njihova demode odeća? Slušaj, ni nama se ovo ne sviđa kao ni tebi. Ostavit ćemo te na miru pod jednim uslovom. Da staviš ovaj privezak. Smaragd? Ta boja se uopšte ne slaže sa mojom linijom. Ja volim dijamante. Velike ružičaste. Ovoliko kamenja nisam videla od posete Velikom kanjonu. Stavit ću vaš glupi privezak, samo nju držite podalje od mog nakita. Dogovoreno! Ako ti trebamo, bit ćemo u patroli. Čekajte, a da malo probamo odeću, molim vas! Wow, ona je baš opsednuta roze bojom. Sam, pronašla si nešto? Ništa, ali sam ubeđena da joj trebu šišaju makasicama za nokte. A ti, Clover? Ubala sam glavni zgoditak! Ovaj orman je veći od moje sobe! Tražiš li ti otmičar ili opet sanjariš? Dobro. Šta je to bilo? Da pogledam malo bolje. Jerry. Upravo sam primio poziv za pomoć od šestera Bejca. Neka Alex i Clover odmah to provere. Sam, ti drži Milano na oku. Iz ovih topa. Pitam se kakvi su njegovi ormani. Divote, zašto ja moram da budem dadilja? Od ovolike ekstravagancije me boli glava. Gledno nikada nije čuo za znak oprez nevidljivi zid. Njegov bezbednostni sistem je još uvek aktivan. Kako je onda iko uspeo da uđe? Clover, gledaj! Tragovi kopanja! I tunel! Za patuljke, mislim stvarno minijaturan je. Sklanjaj se, Clover! Ove čizme su stvorene za bušenje. Hej, da sam htjela tretman blatom, otišla bih u spa. Izvini. Chester Bates je ili otet ili upravo priredio neviđenu zabavu. Možda ćemo ako pospremimo i da pronađemo neki trag. Da li ti izgledam kao čistačica?
Hej, pogledaj! Nešto sija! Oh, ružičasti dijamant! Bože, ko li ono nosi ružičaste dijamante? Dobro, Sam. Imaš suviše toga materijalnog. Dobro, mogu da otkažem pretplatu na fitness, poklonim računar školi. O, kome još treba više od 3 para cipela? Svima? Još je važnije to da je Chester Bates otet. I mislimo da je ružičasta gospođica umešana. Ali ona sve vreme spava u sobi. Vidite, nije se makla satima. Osim ako nije skinula privezak. Bolje bi bilo da imate veoma dobar razlog što se mi razvalile vrata. Ponovo! Možemo li da se pravimo da se ovo nije dogodilo? A Fazi je bio gde? Moj mali Fufu je bio napolju i obavljao svoje. Je li to problem? Za tebe jeste. Pronašla sam ovaj dijamant na Chesterovom imanju i odgovara dijamantima za njegove ogrlice. Tako da znamo da ti i tvoj psić imate nekakve veze sa Chesterovom otmicom. Siroti mali Fufu. On ume samo da... Izbaci đubre! Gledajte! Fufu misli da je pas čuvar. Zar to nije preslatko? Pas koji laje ne ujeda. Laseri! Sam ponosna na tebe, da znaš? Ti si jedan dobar pas robot. Ko je tebe naručio iz Japana? Ko te je programirao? Jeste, ja sam. Ko je moj čupavi slatkiš? Ko je? Gde smo? Zarobljeni smo u Milaninom ormanu. Morate da nam pomognete. Znala sam da je ono lupanje koje sam čula bilo čudno. Uostalom, devojka koja meša letnju odeću sa poslovnom definitivno nešto krije. Odlično, svi ste budni. Da, u pravi čas da nam kažeš zašto otimaš milijardere, Milano. Vrlo jednostavno, ne sviđa mi se što sam peta po bogatstvu u svetu. Milano mora da bude broj 1. A pošto mi zgrtanje novca ne ide od ruke, jedini način da budem prva je da smaknem konkurenciju. Pošto sam ih sad sve pohvatala, mogu da ih se rešim u jednom mahu. Da ne kažem, spljesku. šta li joj je to značilo? Koga je briga? Kimberly Kelly? Ja sam tvoj najveći fan. Hvala. Ti i Matthew Ocean ste stvarno raskinuli? Skoro sam pročitala u Puniko Brode da se mnogo dobro ljubi. Možda ovo nije baš najbolji trenutak, Clover. Naprotiv, kad ćemo inače da saznamo o životima neviđeno bogatih? Dakle, Chester, je li tačno da imaš više novca nego većina zemalja? Da. Pa zašto ga onda ne iskoristiš da se izvučeš iz ovoga, a? Vidite, ne može sve da se kupi novcem. Ej, polako, Sam. Izvini, ima ozbiljnih problema sa materializmom. Da, praktično je hipik. Pre bih bila hipik nego bezdušnik koji ima sve. Izvinite što prekidam, šta je ovo bilo? Zidovi! Ako nešto brzo ne preduzmemo, ovo će loše da se završi. Imam ideju! Sećate se časova joge? Da, mislim idemo samo svake nedelje. Radit ćemo vežbe dubokog disanja. Spremne? Dobro, ali ne vidim. Duboki dah. Duboki izdah.
jeftina. Bravo, Sam! Da, nikad ne bih ni pomislila da joga može da nam spasi život. A da nas oslobodite! O, ne! Sklanjaj se! Stižu čizme pušilice! Ha! Jao! Dobro, loša ideja. Umjesto toga polomi staklo! Nema problema! Vadite me odavde! Šta da radimo? Ne brinite, izvući ćemo vas odavde! Nekako! Staklo je suviše tvrdo! A šta je tvrđe od stakla? Dijamanti! Da! Milano mi se sve manje i manje dopada! Rekla sam ti! Ali njena odevna linija je ipak fenomenalna! Kad smo već kod Milano, pitam se gdje li je sada? Ha, daj, Sam! Nema šanse da još nosi onaj privezak. Bila bi stvarno... potpuno luda da ga ne skine! Ja. Od uvek sam sanjala da budem na naslovnoj strani časopisa puni ko brod! Ko se usuđuje da mi prekine moj najlepši trenutak? Mi! Ako su ti najlepši trenuci pojavljivanje u časopisima, onda si stvarno promašen slučaj. Hej, ja volim taj časopis. Do sad je već trebalo da budete zgnječene. Nije važno. Fufu! Pobrini se za ove grozne, zle devojke. Tako je, kućence, samo ti laj. Ne čujemo te. Wow, Fufu je tvrd orah. Bi trebalo da igramo neku drugu igru. Da vidimo da li će ovo da proguta. Vreme je za kupanje. Nema problema. Hej, Fufu, ovamo. Tako, ovamo. Ti preskupa robotska zamena za pravo kuće. O ne! Nema mi izlaza sa ove daske za skakanje. Ako ovo grozno kuće skoči na mene, neću imati kud! Bravo, Alex! Znala sam da će mi se isplatiti sve one godine na gredi. Mislite da je gotovo? Nije gotovo! Znate li vi ko sam ja? Da, osoba koja će dobiti 150 godina za otmicu. Hej! Ne možete ovo da mi učinite! Suviše sam bogata da idem u zatvor! Bravo, devojke! Ko bi rekao da ćete da štitite našeg otmičara od otmičara? Da, prava mozgalica! E, hvala vam što ste nas spasile! Da, bile ste odlične! O, da! Bile ste sjajne!
Ako ikako možemo da vas nagradimo. Nema potrebe. Čekajte, vi jeste milioneri, zar ne? A meni slučajno treba nova garderoba. O, a ja bih umrla da imam svoju teretanu. A ti, Sam? O, ja bih voljela privatno ostrvo i odgovarajuću jahtu kojom bi išla do njega. Kako bi to bilo sjajno. Hvala, ali agenti organizacije ne primaju poklone. Dobro obavljen posao je naša nagrada. Ne morate to da zovete poklonom. Primamo napojnice i honorare, božićne bonuse, molim vas. Toliko o odricanju materijalnog. Jahta i privatno ostrvo? Baš otricano. Znate li da boje koje nosite odražavaju vaše raspoloženje? Crno znači da ste snuždeni, verovatno volite zombije, slepe miševe i tako to. Žuto znači da ste srećni i da volite banane. Ako još dodate i bele čizme, to znači da crno tretirate kao da je žuto ili narandžasto. Ali narandžasto znači da ste optimista. Čekajte, ili crvena, a možda i zelena. Možda bi trebalo svi da nosimo prstenje koje menja boju, bit će mnogo lakše.